spremno da očekujemo ovu predstojeću zimsku sezonu 2022-2023. Uglavnom je sve obezbeđeno, sredstva za održavanje i materijali koje koristimo za zimsko održavanje sve lagirovano na svojim putnim bazama. Iz 176 putnih baza održavamo nepunih 15.000 km puteva. Puteve održavamo, kao što i znate, u tri prioriteta, 6.000 km u prvom prioritetu, 4.500 u drugom i 4.500 u trećem prioritetu. U principu sve je organizovano i onako kako pravilnik i naš plan zimske službe i zahteva. Nadam se i očekujem sve da prođe u najboljem redu. Kao što je ministar rekao, sneg je elementarna nepogoda. Ako dođe do nekih velikih zavejavanja, jakih vetrova, moraju i korisnici da budu svesni tih situacija, ali mi ćemo dati sve od sebe da te sve probleme prevaziđemo.